U okviru priča želim da vam pročitam još jednu dirljivu, zaista dirljivu i lepu priču koju je napisala Nataša Bajat. Čitali smo već jednu priču koju je ona napisala, nešto slično, međutim, ova priča je još dirljivija. Pa poslušajte dobro. Poslušajte dobro i zapamtite. Nemojte činiti takve stvari ko što je ona doživjela. Priča se zove Priča iz pekare. Svetogorska ulica, pekara Lebovski. Sinoćni ide oko 19 časova, ulazim unutra i kupujem hleb za sutra. Neradni mi je dan i mrzaće me da rano izlazim. Volim njihove domaće proizvode, a usput su mi, a blizu stana. Osoblje skroz ok, znamo se, pa se komšijski malo i prisnije pozdravljamo. U pekari nas troje, prodavačica, 35-godišnji prodavac i ja. Kupujem par proizvoda i krećem ka kasi u momentu kada u pekar ulazi beskućnik ili neki teži socijalni slučaj. Rekla bih da ima oko 50 godina i sigurna sam da je bio, da nije bio pijan ni drogiran. Na njemu najufucanije moguća garderoba, neki učeman džemper i donji deo trenerke. Brada i kosa prljavi i neočešljena, već toliko dugo da su počeli da se formiraju dredovi. Dok ja plaćam, prodavac ga već gleda podozrivo i neprijateljski. Ne obraća mu se sa izvolite, već zgađenjem čeka da druga strana progovori. Oj, tiho, pita, a jesu li krofne sveže? U to vrijeme, pred zatvaranje, proizvode se prodaju po smiješnoj ceni tipa 3 krofne ili 4 krosana za 100 dinara. Prodavac drsko na pitanje odgovara pitanjem. Šta ti? Ti, a ne vi. Misliš? Ovaj čuti i kaže, dajte mi za 100, vadeći novčanice po 10-20 dinara koje je, verujem, negde užickao. Među vremenu šapuće predavačici da ću ja to da platim i da ga pitaju da li želi još nešto da pojede i ponese. Skromno odbija, još ne znajući da je njegov ceh plaćen. Ali ja insistiram da mu daju hleb, tek pečen roviše i jogurt. Prodavac zamotava namirnice i pruža ih se skrivenim gađenjem, pokretom da ga slučajno ne dodirne. Kasirka prati situaciju i sa osjećanjem čovjeka ljubazno kaže da je sve regulisano. Ovaj zastaje, nije mu jasno šta se dešava, a onda se okreće prema meni i najkulturnije i najponiznije mi nekoliko puta zahvali pogledavši me duboko u oči. Uživajte, rekoh mu da zazvuči što veselije. A on razvuče sramežljiv osmih do granice dokle je imao par zuba za pokazivanje i tiho, baš koši i ušto je jušao, izađe iz pekara. Divni ste, svaka vam čast, reče mi predavačica, a da je kolega ne čuje, dok sam ja u glavi sklapala neku smirenu rečenicu da mu se obratim, jer ne bi imala mir da nisam. Gospodine, nemojte biti tako grubi prema ovakvim ljudima. Teške su to sudbine. Ako ne možete da pomognete, ne odmažite, između njega i vas nema man baš nikakve razlike, sem što vi imate sreću da radite, a oni iz ko zna kojih razloga propo vambis. Budite makar ljubazni, osim što mi je to u opisu radnog mesta, pre svega je ljudski, a ne ljutite se što vam ovo kažem. Već zamislite o ovoj večerašnjoj situaciji. Obrnite uloge, a ja ću naići sutra, preko sutra, i po vašem pogledu ka meni ću znati da li ste skapirali poentu. Isto kao i on ću vas uveče pitati da li je proizvod svež. Pomozite, ne odmažite. Doviđenja. Rekoh pri izlazu iz prostorije, uhvativši krajičkom oka smešak prodavatice njenog iznenađujući i njegov iznenađujući tu pogled. Cijelo večer bila sam pod utiskom priče. Znam, s ljudima je danas teško raditi i komunicirati. Razumem, danas kupaca ima svakakvih. Ali ko sebi daje za pravo da odvaja čovjeka od čovjeka? Neće moći. Bar dok sam ja na licu mesta. Nata moja, prelepo, zaista divno.
fantastično, nadam se da će mnogima koristiti ova priča, da će milioni čuti i da će potvrditi sve ono što ja pričam uvijek na kraju recepta. Dragi moji, dajte malo osmeha ljudima i učinite ih srećni. Hvala vam što ste me saslušali. Hvala i Nataši za ovu divnu priču. Čujemo se sutra sa već novim receptom, a možda i sa nekom novom.